Danas je održana četvrta po redu vanredna sednica štaba za vanredne situacije opštine Bogatić sa dnevnim redom od 4 tačke. Komandant i načelnik štaba detaljnije su informisali članove, direktore i predstavnike ustanova, organizacija i preduzeća o aktivnostima od prethodne sednice do danas, a potom je diskutovano o narednim koracima i načinima postupanja u predstojećem periodu. Predstavnik policijske stanice Bogatić naveo je da se građani naše opštine u velikoj meri ponašaju disciplinovano i poštuju kako propise i naredbe vlade, tako i odluke opštinskog štaba. Direktor javno-komunalnog preduzeća istakao je da zaposleni redovno obavljaju dezinfekciju kolovoza, parkinga i trotoara, a od danas su krenuli sa dezinfekcijom svih stambenih zgrada u Bogatiću. Danas ćemo postaviti obaveštenje da pijaca sutra ne radi. Direktor Centra za socijalni rad rekao je da lica koja zbog naredbe o ograničenju i zabrani kretanja nisu u mogućnosti da samostalno podignu primanja po osnovu prava na novčanu socijalnu pomoć i dodatak za pomoć i negu drugog lica, mogu preko lica koje oni odrede dobiti ovlašćenje u Centru za socijalni rad uz ličnu kartu korisnika i ovlašćenog lica i po mogućstvu prethodne telefonske najave centru. Tako oni mogu, znači, da se jave nama u centar i mi ćemo uraditi ovlašćenje na nekog od naših socijalnih radnika, podit ćemo novac i prosledit ćemo im. Da li ćemo sad preko mesnih zajednica ili ćemo mi direktno nositi, mislim da je takvih negde 20-ak otprilike. Imamo još jedno obaveštenje, to nam je stiglo iz našeg ministarstva, a to je da je na sednici Vlade Republike Srbije donet zaključak od 24. marta da se korisnicima prava na novčanu socijalnu pomoć, dodatak za pomoć i negu drugog lica, uvećani dodatak za pomoć i negu drugog lica, dečiji dodatak, naknadu zarade za vreme odsustva sa rada radi posebne nege deteta i na ostale naknade po osnovu posebne nege deteta, po propisima u oblasti socijalne zaštite i finansijske podrške porodici sa decom, kojima pravo ističe 15.3. i kasnije, a nadležni organ nije odlučio o daljem korišćenju prava, produžava dalja isplata prava na osnovu ranije donetih rešenja najduže 3 meseca, odnosno dok traje vanredno stanje. Fizički tamo u centru, mogu ljudi i telefonom da nazovu telefonom centar, traže socijalnog radnika i njemu prijave faktički telefonski mu podnesu zahtev. Da ne bi bilo nejasnoća, pošto te primaju, te ne primaju, znači mi to primamo od prvog dana. U tom smislu smo i napravili obaveštenje koje je zalepljeno na zgradu opštine i na centar sa brojima telefona i sve ostalo. Znači, samo da upoznamo građane da mi primamo. E sad, oko isplati, oko toga kad bude bilo sredstava, mi ćemo naravno odraditi to. Posebnim instrukcijama Narodne banke Srbije, građani koji prethodno nisu ovlastili nikoga za podizanje penzija, mogu to da urade posebnim ovlašćenjem za lica, koje će u njihovo ime i za njihov račun, uz posjedovanje svoje i njihova lične karte, podići unapred definisan iznos penzije. Obrazac punomoćja moguće je preuzeti elektronski na sajtu www.bogatic.rs ili lično u situacionom centru u zgradi Skupštine opštine Bogatić. Načelnik štaba objasnio je da su u dogovoru sa Privrednom komorom Srbije određeni objekti trgovinskog lanca VUM, u kojima će od narednog vikenda u periodu od 4 do 7 časova moći da pazaruju penzioneri. Od udruženja preduzetnika opštine Bogatić, pošto je ovo ide preko njih i njihova mera, dobili smo obaveštenje da će u nedelju od 04 časa do 7 časova ujutru za sve naše stanovnike starije od 65 godina biti otvoreni objekti VUM-a u mesnim zajednicama Crna Bara, Dublje, Klenje, Bogatić. Da će moći da tu kupe robu koja im nedostaje i da se opreme. Ako umeđu vremena ne izađe neka naredba da se ta mera zabranjuje i da ne može, to sad vidjet ćemo, daleko je, mislim u današnje vreme daleko je do nedelje. Ali za sad imamo tu informaciju i to je potvrđeno i sigurno. Čekamo još DIS, čekamo RODU i koliko sam imao informaciju, drugi nisu zainteresovani, jer im je mala i ovo i neće da otvaraju u tom periodu, nisu zainteresovani.
Evo, 10. dan već vanrednog stanja. Da sumiramo otprilike šta se sve dešavalo u opštini Bogatić i kakve su mere donete na ovoj četvrtoj vanrednoj sednici. Pa ja pre svega želim da pozdravim građane opštine Bogatić, da im poželim dobro zdravlje i da se što pre priviknu i prilagode ovim novim uslovima načinu života za vreme vanrednog stanja. Ja moram da kažem da mi za sada nemamo potvrđen pozitivan slučaj koronavirusa na teritoriji ne samo opštine Bogatić, već čitavog Mačvanskog okruga, a da bi takvo stanje ostalo što duže, ja bih zaista zamolio još jednom sve naše sugrađane da se striktno pridržavaju mera i koje je donela vlada Republike Srbije, kao i štab za vanredne situacije opštine Bogatić. Nama je ovo danas četvrta sednica, mi smo uglavnom pratili šta je to što donosi vlada, što donosi Republički krizni štab, prilagođavali te mere i naredbe našim uslovima i mislim da ako ovako nastavimo da sprovodimo i ove mere i ako građani budu disciplinovani kao što su bili do sad, jer mi imamo informaciju da nema mnogo lica koja su učinila prekršajna i krivična dela u vreme trajanja ovog vanrednog stanja, to su sporadični i pojedinačni slučajevi i da uglavnom se naši sugrađani pridržavaju, mislim da nećemo imati velike probleme i da ne bi trebalo bude velike panike. Mi za sad imamo oko 600 lica pod nadzorom, što Zavoda za javno zdravlje, ali s obzirom da smo mi pogranična opština, da je mnogo naših sugrađana prelazilo u Republiku Srpsku da sipa gorivo, oni su svi evidentirani na graničnom prelazu i prema svima njima su se morale preduzeti takve mere nadzora, ali ostalo su povratnici iz inostranstva, ali za sad, kao što rekoh, mi do sad nemamo potvrđen jedan slučaj, a bilo je testirano naših građana s teritorije opštine Bogatić. Sad će krenuti ta masovnija testiranja, verovatno će se dešavati da neko bude i pozitivan, ali nadam se da je naš stručni tim, pre svega lekarski tim koji se bavi ovim problemom zajedno sa svojim kolegama iz Kine, doneo dobar plan i da će sva ta lica kod kojih se potvrdi pozitivan nalaz, bez obzira da se radi o lakšem ili težem kliničkom stanju, biti ne više izolovani u svojim domovima, već u centrima u kojima se to bude organizovalo. Tako da se nadam da, bez obzira što će ova situacija verovatno potrajati najmanje još mesec do dva dana, verovatno pre nećemo moći da se vratimo u normalu, ali jednostavno vidimo šta se dešava i u okruženju, vidimo šta se dešava u svetu i zaista ako želimo da dobijemo ovu bitku, mi moramo strogo da se pridržavamo svih instrukcija, mera i pravila koja su pred nas postavljene. Evo, konkretno danas na sednici naveli ste da od vikenda mogu penzioneri kupovati u nekim radnjama i u našoj opštini. Nažalost, mi prošlu nedelju nismo imali ni jedan prijavljen maloprodajni objekat koji je bio spreman da otvori svoja vrata, znači najstarijim našim sugrađanima. Za sledeću nedelju već imamo potvrdu da će trgovinsko preduzeće VUM, koje ima maloprodajne objekte, ne samo u Bogatiću, već još tri mesne zajednice, znači otvoriti svoja vrata. Mi smo sa udruženjem preduzetnika koji su preko Privredne komore koordinirali i dogovarali, uspeli da dogovorimo to za nedelju. Nadamo se da će se pojaviti još neko od trgovaca ko će moći da se organizuje i da radi u tom vremenskom periodu. Ako dobijemo još neku potvrdu, mi ćemo na vreme obavestiti naše najstarije sugrađane. Takođe, mi smo već preko sredstava javnog informisanja obavestili, da danas smo i naredbom potvrdili da naši poljoprivredni proizvođači mogu se kretati i posle 17 časova, naravno, ali da to ne zloupotrebljavaju, već da sa svojim poljoprivrednim mašinama i traktorima idu upravo na njive i da tamo vrše radove koji su neophodni u ovom periodu. Prema njima se neće primenjivati mera zabrane kretanja. I naravno, po preporuci Privredne komore Srbije, a da bismo usaglasili sa republičkim merama, mi smo ograničili danas rad trgovinskih objekata na 7 do 15 časova, osim ovih koji će raditi u nedelju 4 do 7 časova. E sad, dilema jeste za zanatko trgovinske radnje,
koje nas zovu i postavljaju pitanja da li možemo, da li ne možemo. Danas je prevladalo mišljenje da treba da dozvolimo vulkanizerskim radnjama, automehaničarskim radnjama, kamenorezačkim radnjama, gvožđarama, menjačnicama da obavljaju svoju delatnost, jer ne može život da stane iako je vanredno stanje, ali bih zaista zamolio vlasnike, ne znam, butika, prodavnica obuće, odeće, knjižarama, prodavnicama bela tehnike, boje lakova koji mogu da organizuju prodaju isporukom robe, da ne otvaraju radnje, da smanjimo broj kontakata, da ne mamimo naše sugrađane ako su radnje otvorene da izađu, da šetaju, da ulaze u radnje i da pokušamo, znači, da smanjimo frekvenciju ljudi uopšte na ulici, a posebno u tako malim zatvorenim prostorima, da bismo rizik, ako ikako moguće, skroz izbegli.